Poštovani gledoci, dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju i druženje u centru pažnje. Kao što već znate, svakog radnog dana od 10 do 11 sati. Moji današnji gosti su vranjski bajkeri koji otvaraju svoju sezonu ovog vikenda. To su Marko Kostić, predsjednik udruženja. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan. I Vladimir Stošić. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, kao što sam rekla, bajkeri iz Vranja počeće sezonu u nedelju, 26. marta. Tu je i svečani defile od 11 sati, ali eto, Marko, kao predsjednik udruženja, reci nam nešto više o tome. Pa, krenuće od 11 sati okupljanje ispred naših prostorija. Svi ljudi, ajde da kažemo, dobre volje koje žele da se druže, bajkeri koji žele da se provozaju, biće okupljanje do nekih 12 sati, 12 i 15. Nakon toga će da se formira kolona za defile, gde će krenuti defile gradom sve do glavnog šetališta ispred kafića Riviera. Nakon toga, oko nekih jedan, ajde kažemo pola dva, će krenuti živa svirka ili rock svirka. Nastupaće Aleksandar Aca Indijanac i Vlada Naš, jel to neki novitet ove godine? Pa jednostavno, ajde kažemo, nešto novo što se tiče otvaranja sezona, nešto drugačije, da probamo. Da. Ti si inicijator svega, ako se ne varam. Tako, ja sam inicijator svega, to je krenulo opet prošle godine, da je to sad, ajde kažemo, malo se uozbiljila ta priča, sklopila neka dobra ekipa, gde se svi jednostavno razumemo, podržavamo, lako se dogovorimo za bilo šta. Vladimire, zašto baš motor? Kratko. Zato. Odakle ljubav? Od malena, znači iz priča, otac je isto vozio kad je bio mlađi, kad je bio momak. I sve te neke priče koje su se slušale, bliski nama ljudi isto koji su, kad sam ja bio klinac, vozili motore, i to je nešto što se jednostavno desi. Ta neka ljubav, to buđe u krvi, to je to, to traje. Da. Reci mi nešto, eto, o udruženju. Pa, koliko članova, od kad postoji, može Marko da se uključi slobodno? Udruženje smo zvanično osnovali od pre nekih godinu dana. Dobro. Možda malo manje, ali da kažemo zvanično tih nekih godinu dana. Imamo trenutno zvanično negde oko 20 članova, s tim što su tu ljudi koji su interesenti da pristupe udruženju, a pored toga imamo i ljude koji su, ajde da kažemo, kao neka naša podrška. Simpatizeri. Koji nisu bajkeri generalno. Da. To je ono što je kod našeg udruženja dobra stvar, što znači mi ne obavezujemo nikog, mi jesmo bajkeri, jeste udruženje bajkersko, ali pre svega je bitno dobro druženje. Znači, vaše udruženje je otvoreno za sve, bilo da ste član ili ne. Znači, nevezano za to da li neko vozi ili ne vozi motor, svako ko ima dobru volju da se druži, da nas podrži u svim akcijama koje radimo, jer su naše sve akcije uglavnom humanitarnog karaktera. Znači, svi ljudi dobre volje su dobrodošli. Zvanično sezona počinje, ali tako? Tako je, da li se pripremate? 26. Pa u suštini je sve spremno, s tim što su ostale, da kažemo, neki detalji gde ćemo da se dogovorimo između sebe, šta ćemo, kako ćemo, jer ipak i ti ljudi koji dolaze, imamo najavu drugara jednostavno iz Niša nekih 20-ak motora, imamo drugari iz Kumanova nekih desetinu motora, i jednostavno, opet kažem, ti ljudi trebaju da se ispoštuju, kao naravno i naši bajkeri ovde iz grad. Da. Tako da. Koliko sarađujete sa drugim udruženjima, eto? Pa generalno sarađujemo sa svima. Znači, tu je All Timer klub, koji jednostavno mi njima pružamo podršku, oni nama, pomažemo se šta god da treba. Tu je Roditeljstvo plus, gde ćemo takođe da im pružimo podršku 1. aprila. Znači, svake godine vi podržavate i sve druge akcije. Tu je humanitarno udruženje Hukoce zauvek, daoci krvi. Mi imamo, ajde da kažemo, od kako je krenulo naše tradiciju, da svakog 4. 5. juna podržimo tu akciju. To je, ajde da kažemo, nešto tradicionalno. Sledeće godine, mislim, ako se ne varam, da će biti 10 godina postojanja udruženja Koce zauvek, tako da,
eto, mi smo opet tu ko podrška i ove godine ćemo da budemo, jer i sam sam poznavao Nikolu, bili smo školski drugari, tako da, eto. Da, pred nama je i veći, da kažem, humanitarni motoskup, je li tako, to je drugi po redu, ako se ne varam. Da, drugi humanitarni motoskup ili ti motosusret, koji će biti 17. juna, takođe na prostoru sportskog centra, nastupaće, pa možemo da kažemo da... Pa već možemo da najavimo, već su urađeni dogovori sa bendovima koji će da nastupaju. Imamo momke iz Vranja, znači koji će, eto, uvek gledamo da ispoštujemo prvo naše muzičare lokalne, jer ipak je to nešto što se dešava u našem gradu. Nastupit će Ognjen Čvorović. Dečko koji nas podržava još od prošle godine. Znači u svakoj priči on je tu. Biće nam tu Đole Popa. Dolazi nam bend Riff iz Ćićevca i kao glavni bend bit će nam Najda, bivši pevač Smaka, sa njegovim bendom, tako da će biti to jedno lepo druženje. Da. Vladimire, ja najavljam da počinje sezona u nedelju 26. marta, ali pričajući sa tobom imam utisak da za tebe sezona nikad nije ni prestajala i vreme pa vas je poslužilo. Pa nije samo za mene, generalno i ova zima nije bila nešto strašna. Ako izuzmemo onih 20-ak dana neke niže temperature, primetno je da je i decembra i januara, znači viđali su se motori našim ulicama našeg grada. Neko parkira, neko ne. Ja mislim da većina ne, jer nam se toliko i klima promenila i sve, tako da mislim da više nemamo potrebe da se parkiramo. Naravno, nije to isto kao leto, jeste sad otvaramo evo sezonu, već kreće lepo vreme, još nije to idealno vreme, moraju da shvate ljudi da, ajde, jedan apel, svi mi koji duže vozimo, svi to znamo, ima puno mladih ljudi koji tek kreću da voze motore, asfalt je još hladan, znači još nije vreme za neke brze i dalje vožnje, znači samo neka opreznost za početak, drugo je kad krene leto i sve to ide drugačije, ali mi moramo da krenemo već sa tim nekim otvaranjem i da krenu dešavanja nadalje, pa ćemo da vidimo. Da, reci Marko. Pa mi možemo da apelujemo, ali aj da kažemo na neki način, svi smo bili u te neke godine kad smo, što se kaže, mladi ljudi nismo poštovali pravila, ali opet sve do samog čoveka kako šta odluči. Ja mislim generalno da svi moraju da prođu taj neki period i da pronađu sebe gde su i kako, bez obzira koliko god da mi apelujemo na sve. Da. Ali eto, mi da poslužimo, da budemo ti koji apeluju. Da, kao primer koji smo, ajde kažemo, pravili greške. Da. Koji da. Sam i sam pravio greške. Da. Marko, reci mi, koja je najduža relacija iza tebe, Vladimire, isto pitanje, koje si vozio? Pa znate kako, ja, ajde kažem, ranije sam vozio sve skutere, znači od pre nekih, ajde lupam, 3-4-5 godina sam krenuo na te neke veće motore i mogu da kažem da nisam vozio baš neku dužu relaciju, to je bilo, ajde, eto, tu po Srbiji, eventualno... Jel imaš neku želju posebno, eto, da pa, šta bi odišao? Pa mi jednostavno kao bajker imamo neku želju da jednostavno prođemo, cilj, što, da, prođemo što više, da se provozamo, u suštini bitno je ekipa s kim i kako ideš. Tako da ono, ali opet kažem, nadam se kroz godine, kroz vreme, kada dozvole uslovi jednostavno u današnje vreme, da ćemo obići, ne samo ja, svako. Da, da. Vladimir? Pa neka najduža relacija dole do Grčke sa suprugom smo bili na letovanju. Da. Srbija, ajde da kažem da sam prošao, ne celu Srbiju, je mnogo lepa i ima mnogo delova gde nisam bio. To, da, je jedna, to je jedna želju. Greška, svi nešto idemo kao ajde, tamo negde je uvek lepše, a uopšte ne vidimo da tu u da. Blizini imamo mnogo lepih stvari koje mogu da ima se obiđu predela, i da. Koje su idealne za vožnju motorom. U planu, naravno, uvek ima neki plan, nešto dalje, meni i dalje neki plan da vozim do Španije, do Portugalije, usput naravno sve, Bosna, Hrvatska, Slovenija, Francuska, ali bit će to. Da. Biće koliko je bitno da se, da budeš i fizički i psihički spreman za tu vožnju? Pa fizički
Jeste bitno, ali nije presudno, najbitnije je psihički da budeš spreman, ali najbitnije od svega kad hoćeš negde da kreneš prvo, moraš stvarno da hoćeš. Ljudi sad smatraju da za to treba puno para i to moraš nečega da se odrekneš ako nešto hoćeš da uradiš. Znači, nećeš platiti smešta i spavaćeš u šatoru. Naravno. Tako da, najbitnije u svemu je volja i ljubav prema tome što hoćeš. Ne si pravio neke greške? Ne. Ne sećam se, mislim. Dobro, amnezija. Marko? Pa jeste, opet kažem, te neke mlađe godine, kao i svako kad ja to jednostavno sedne na motor, svaki, ajde da kažemo, klinci. Ja opet kažem, a mislim da generalno svako mora da prođe kroz taj neki period. Sad jednostavno je to, svi smo, ajde da kažemo, porodični, ja imam svoje dete i onda vremenom sve dođe na svoje, jednostavno shvatiš da ti to nije trebalo i da jednostavno je što se kaže, te Bog sačuvao neke situacije da ne bi ponovio nikad nešto što sam, eto kažemo, radio sa motorom, da li to bila prebrza vožnja ili šta god. Da, koliko je bitna dobra oprema? Pa oprema je na prvom mjestu. Da. Pre svega kaciga ko kaciga. E sad, što se tiče ostale opreme, to jest moto dela i ostalo, opet ideš od toga da jednostavno, kako da se izrazim, jednostavno da sve, ko koliko može i koliko. Naravno, opet kažem, oprema na prvom mjestu trebalo bi od kacige, od jakne, pantalona, da, sa da. Protektorima, naravno. Ali većina ljudi jednostavno nosi samo jaknu. Da. Mislim, opet kažem, polazim ja i od sebe, da ne bude sad nekog, ajde da nagoveštam tamo, ali kaciga je ko kaciga na prvom mjestu. Planovi za dalje udruženja? Planovi, pa ove godine imamo u najavu, znači, sa otvaranjem sezone sad u nedelju još nekih 4 do 5 akcija. Tako da ćemo u najavu, ali ta ozbiljnija i veća jeste 17. juna, gde očekujemo baš ljudi, a i generalno da se nešto dešava u našem gradu i da jednostavno pomognemo nekom što nam je i cilj sad. Jednostavno, koliko može, koliko mi možemo da ispratimo. Da, i evo na kraju našeg razgovora, slobodno je to, pozovite ljude da dođu u nedelju, je li tako? Pa da, znači, svi ljubitelji, ajde da kažemo, rock muzike, ljubitelji bajkera. Ljubitelji dobrog druženja. Dobrog druženja, znači, u nedelju od, ajde bude, 1:30 na šetalištu, da se družimo i uživamo u dobroj muzici. Može i ranije. Da, može naravno, i ranije, tako? Naravno. Vladimir, da li bi dodao nešto? Pa to je, znači, za nedelju najavljujemo to okupljanje za otvaranje sezone. Napomenuli smo za Bože zdravlje 17. juna. Možemo da najavimo da, malo pre smo pomenuli, kao podrška Udruženja Roditeljstvo Plus, da. 1. aprila, Smeh je lek za pomoć našim sugrađankama kojima je novac potreban za lečenje. Bićemo tu, družit ćemo podršku. Kažu da nas deca vole, pa eto, pošto će taj dan obeležiti druženje sa decom, mi ćemo svakako biti tu. I eto, koristim da za sva ta dešavanja pozovem sve ljude da nas bude što više. Naravno. Hvala još jednom što ste izdvojili vreme i govorili za televiziju Vranjska Plus. Hvala.